Ovo što vidite ovde bi trebalo da bude ostatak legendarnih kraljevskih svinja koji su pre 10, 15, 20, 30 godina, ne znam tačno, pokušali da unište. Došlo je do nekog afričkog virusa i zbog toga su se u Americi uplašili da će njihove svinje takođe da obole od toga i onda su ponudili mudro Haićanima da pobiju sve svoje svinje i u zamenu su im ponudili svinje iz Ajove. Kada su naivni Haićani sve to uradili, onda su im poslali svinje koje su totalno drugačije od onih koje već postoje ovde. Ove svinje koje su poznate po tome što imaju crvenu kožu i što imaju ove pege, su navikle da žive bez vode i navikle su da žive bez mnogo hrane dnevno. I svi Haićani su ih držali kao banke, kao oblik štednje. E sad, ne znam šta se ovde dešava, ali nije bitno. U svakom slučaju, svinje koje su stigle iz Amerike su zahtevale čistu vodu koju ni Haićani nemaju. Zahtevali su i uslove održavanja za koje ni sami Haićani nisu znali. U svakom slučaju, posle izvesnog vremena, ceo projekat je propao, Haićani su ostali bez svojih autohtonih svinja i ja mislim da su ovo ostatak tih svinja za koje ste mogli da čujete samo iz nekih legendi. To bi bilo to, gledam da me ove lokalci ne olupaju. U svakom slučaju, ove su svinje nešto slično našim mangulicama, kao što vidite ono malo crveno.